to je to, otprilike taj kut, a? Benganja. Dobro. Benganju. Sad zakopčavaj sve ovo tu da ne lupka, jer se to strašno čuje onda. Čekaj, ovo ćemo ti staviti ovdje ispod ovih tregera. Pa gledaj, tako ćeš muziku staviti da sam čuo kako šobar škripi. Ne, ak ja nisam do sad škripal, ne ovdje nisam. Na usponima budemo čuli. To ti je to, To će biti moje. to ti je to. Još to staviti. Super. Bombica. Biće dobro. Idemo. Ja ljudi, noga mi smrdi ovak, ja sam stavio u govno, idemo. Pa kako je stao sam gledati? A stao sam slučajno, put sam gledati. Opa! Nemojte prašiti, toliko je. Opa! Kako me izbilo skoro. Opa! Pa li ti taj potok, je? A joj, deca, je. Sorry, hop, hop. Jesam te razjeba. Ne, nije. Kad kreneš pricit kotači. Isuse Kriste, kako ovo dobro izgleda, gle sad ovo. Čekaj. Mirno, ovo moramo preći s bajkom. Da. Samo na lijevu stranu. Ja nisam s biciklom. Hop, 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 hop. Aha, da li ipak. Imaš pravo, evo. To su dobro novo. Prelazili opet je ovdje. Ja, taj dio sam išao, onaj gore nije. Pa ne, no znam, ovisi ti kako, svaka godina ti drugačije je. Kak je ovo dobro, je. Opa! Opa! Koliko prašine.
Kako je ovo zakon? Svi smo tu, evo nam. Tu idemo lijevo. Nisam bio samo vidio, treba sam iza pa nisam vidio. Pa di si stari, jebate? Je dobro osmo. Znači, ovo je, ja ne znam, i tu bi živio, majke. Ha? Kako je ovo dobro je. Znači, ovo je staze onak sanjam, evo, majke mi. To je to, paralelni svijet. Nemojte zaboraviti, kad vidite ovako zid, odi gore u Wall Rider, znaš kako jebe? Da, probao sam ga gore, ono. Imaš još jedan tamo gore. Daj ga. Ajmo. Hopa! Opa! O, Isuse! To je ovo bilo! Opa! Prednja i radi. Skoro sam završio na ovo.